svake noći svakog dana. Mama, big mama, ha? Dobro jutro i dobro bi došli u novi video. Još što sam tiho pričam, ljudi moji. Sad ću vam nešto tiho pričam. Prskom bilo ring palt, pa upalila blic da vam pravo kažem. Ja sam da idem. Više sad uvidio sam ovo. Gdje je fokus kralj? 5:45. Ja sam još ranije, dosta ranije ustala. Zato što radim editovanje videa. A imam gostovanje na federalnoj televiziji u 7 sati, jutarnji program uživo, tako da ono, bojim se da ne zakasnim, jer je tako kad nešto obećam, mislim, to mi ono pravo bez izraditi nekog zamisliti, ono, crnjak pravi. Tako da, ja sam prilično sinoć legla rano, a jutros kad sam se probudila, čujem ja Ernada, vidim da i on u nekom polusnu. Kaže, navio sam 181 alarm. I sad, ja kao ustala da radim video, to malo zvoni, malo zvoni, joj, show program, sad ću se on opet, vjerovatno, upalit. Ja pijem kafu, radim video, sad ću se ispremat, imala sam nekakvu totalno drugu viziju šta obuć, međutim vidim i vrijeme i nešto tako da ću obuć ovaj ljubičasti duks šareni, uz koji nisam imala naušnice u tim bojama, tako da se upo frke još skontam, odo naušnica da napravim od gline ujutro, ja sam stvarno luđak. I evo, da vam pravo kažem, peku se. Da Bog sačuva. Pijem kafu, ne bi me razdrmalo malo. Da vi znate što se ja spržim opet. Ja se sam pržim ovih dana, evo rana. Da Bog sačuva, sveća ovo. I tekako zarasta kako je bilo. Uglavnom, danas, nakon gostovanja na federalnoj televiziji, idem da se vidim sa Elmom. Poželjela sam je, puno sam je poželjela. Sve nekako, ono, vidimo se na brzinu. Nismo vam snimali, u stvari, nikako vlog. Jer je sve nekako bilo baš, ono, brzinski sat, ono, nismo, ono, imale dan, što bi se reklo. Tako da, eto, to će biti neki jutarnji džir. Rekla sam joj, čekaj me u 8. Kaže ona, men, jučeš u 8. Kaže, prerano. Elma, idemo u 8 sati. Čim vidiš da sam tamo završila emisiju, ti mene očekuj. Gotovo je. Tako da smo to skontale i jako se radujem tome. Snimat ću vam danas vlog sa Elmom. Šta smo kontale? Prvo ja joj predlagala da idemo negdje na planinu, međutim kad čovjek skonta jutro kako je na planini ledara živa, tako smo se ipak skontale da prođiramo malo gradom, što Elma kaže, da popijemo i vruć salep, baš smo poželjele onako zajedno. Tako da eto, vodim vas kroz ovaj vlog. Prala sam čak i kosi, još mi je mokra. Ja kose. Jao, još nije ni svanulo. Ali zaledlo ovo i? I pravo je zaledlo, vidim snježće, pao. Jo. Ja sam utrnula, ali dobro imaju ova kao šarena slova. Ede, pokaži mi ova. Ove sam god pravila naušnice i pravila sam prsten. Znači, evo, to je tu. Je okej? Okay? Super, sve, zelena kapa, zelena kapa zeleni. Me otvorila u struku. Jeste. Evo seke se sastale, čao i tebi. Ja, ljudi jesu nervozni u saobraćaju. Pa šta je ovo? Čekaj, crveno. Evo, završilo gostovanje. Elma moja, mislila sam ja na BHRT-u, nije me ni gledala. Ja se šminkam i gledam BHT, što ovo, nema se političke teme neke. A ja na federalnoj, da Bog začuva. Ali nema veze. Evo, sastali smo se, odnosno malo na čaršiju, kapu, pop. Tako je, snijezo nam je. Yes, ali je super iška. Pa snijezo. Da. Ma meni taj kišobran svi. Hladno je,
za ovo doba godine. Prava zimska je bila, snježni dan. Sjele da popijemo, čuva nisi bosansku uzela. Pa nisam ništa ni spresao. Da, pa ja moram bosansku. Mi smo sjele u jedan kapić i onda kontale, hajde doćemo ovdje u ovaj Baden. Ali čak u Baden kad ne idemo slatko. Onda ćemo prošetati. Pa malo ćemo, nije pa i šikata, Boga mi ih pohvali. Nema na što raje na ulici. Pa nema, nema, nije dva. Pa ja. Nisam kapić se riskio. A, jedna kapica. Joj, ja Elm kažem, rekao Elma. Kaže, ona stavči crvenu garetku, rekao Elma, nek si mi rekla. Jer da sam ja stavila, pa bilo bi volam ko neku kulturno umjetničko društvo. Jel te? Gdje ćemo sad? Prema dolovo ćemo, prema SCC-u sam kopčim 10 minuta. Elma kaže da idemo prema SCC-u pješaka, ali ja. Odješ pješaka, valjda će vrat pješaka. Hajde skontat ćemo, ali malo treba prošetat, bar do vječne vatre. Ja. Malo. Skidaju dekoraciju, već ti kraj ovim praznicima. Jeste, jeste. Jo, to kad sam vidjela, rekao za prođe. Pa ja moraš se opjegne, a Boga mi... Nekako, mi je prošao. I meni je prošao kako nikad. Sad će nova godina, bila je bivša, da je četka. Što je ovo ostalo, ispred tržnice, moramo malo... E, pa kad ćemo na tržnicu sad, znaš kad mi idemo na tržnicu skupa? Pred Ramazan se ide na tržnicu skupa. Ali inače, ja idem oko ponedjeljkom, utorkom, zavisi. Ja, ti si redovna. Aha. Tu, hajde još ja. Malo neke okićeno, znaš. Vidi kako je, dobro. Hoćeš da te slikam? Haha. Ja nikako pod ovim kišobranom, pa ja ne znam, men kad snijeg pada, nek pada, Elma. Znaš što, u mene je kaput, pa se spasi, možem se pokupiti. To bi dobro bilo, ne mogu ja meni hladno u kaputima, šta ću? Pa ja sam danas htjela haljnu obuću, nešto, znaš, opet sam skontala prognozu, Boga mi gojzerce sam obukla, hladne u kaputu. Evo gojzerica, jo vid kod mene ovi medvjeđi. Nemaš ti to. Ma kakvi. Malo ćemo se ugrijati. Ja ne znam, ja svakako mi skontala šetat. Pa to. Idemo prošetat do SCC-a. Koliko mi imamo do SCC-a? Čašije smo znači krenule. Pa dobro, nema sad tu nešto previše. Vjeruj mi, Elma. Sad ću ti Bibi ja brzo i SCC. Ma ja. Znaš, malo ćemo sad kod vječne vatre, ja se ugrijemo. Hoću se grijat. Malo. Malo se grijemo. Gdje ti trebaš SCC? Isplanirala nešto? CM. Dobro. Tako, malo da... Pa ja, pa ću ja onda s njom. CM je osnova. Pa ću ja onda s tobom, da Bog sad čuva. Ja sam evo našla nešto za Ernada. Elma, šta si ti našla? Da im što je dobra ta haljina. Koliko je? 26. Baš je cool. 26,95, 40%. Prelijepa je. Mislim da bi ti ona dobro stajala. Eto tvoji crvena boja. Ali ima neki bolja haljina. One su 6,95. Koji? A te majčice? A te crvene, da vidim tu crvenu kako izgleda. 12,90. A kako izgleda, je li kao majica? Pa ne, neka. Previše obična, ja volim nešto da mi ima onaj. Ja. Šta je ovo srca na bečuću? Imam vala slično. Ne si gledala tašnicu? Ništa nismo rekli, nisam našla. Plaće sam tijela, a... Ili su mi premali ili prevelike. Ili trapic. Ali to ti ne stoji. Meni treba 40, 42.
ali ono 46, 48 ili je 36, 38, ništa. Haljnu jednu probala, ne osjećam se njoj fino. E, ja sam naletala na super neko osniženje u Beršici i tu sam šopingovala za Ernada. On ništa ni ne zna, ni šta sam kupila, ni kako sam. Sad ćemo vidjeti hoćemo li se svidjeti. Ja ne znam. On je trebao doći. Dogovorili se da se nađemo na ručku. Ali mi sad ćemo otići opet u CM. Odemo. Ja, mi u CM-u završimo svaki put. Mogla bi neke čorbe, ha? Od toga ja uvijem da popolo. Da popolo, hajde. Sada ću uzela jedna. Ovdje sam pomješala valdorsku salatu, ja se roštiska neka, volim valdorsku. Cool. Ja, boga mi, šta kaže? Ovdje sam pomiješala malo zeleninu. Razne salate, ja uzela neku čorbu od brokoli i još nešto. A šta je ovo? Kolica hrane. Ej, vidi šta sam ti kupila. Kupila sam ti nešto, to je za tebe u kesi. Kofi. Aj vidi šta je. Ovo ima majicu. Aj vidi šta je, sviđao ti se. Ovo isto ima majicu. Sviđao ti se. Ovo su. Aj na brzinu pregledaj. O, žuta je. Žuta je. Još bolja. Jesu ove? A. Drugo. Uzmala sam tijem berška. A to je isto. I ova je. Jesam naletla i na sniženje. Ovo je najjače. I sve. Elma mi je isto pomogla, preslatke su. Ima još jedna. Još jedna! Daj, nemoj. Jes me ponovila i... Fidaju ti se. Ovo su prejave. Znam da i ti ne bi sam sve kupio. Nikad i ne bi sam sve kupio. Jer je puno, 4 komada, 1, 2, 3, 4. Jesam te... Ovo. Ovo previše. Super je ova krem supica od brokoli. Jedna duza od graha. Šta si ti uzela? Ja sam uzela piletnu kacinu u kinesu. Kinesu, kinesu, kinesu. Ko ne može bez pasulja, bez kupusa kiselog? Ovo nije kupus kiseli, ovo mogu što. Ja imam neku salatu, svašta nešto i tu njegu nam. Tako da... Salate. Šta je ovaj neko skupio čovječ? Ja i ja su iznenadi, dvije i pol marke. Ne bi ga uzelo. Nije on bio. A možda je pokača ta stara gajzno skuplja od one druge. Zato što ti je sušeni paradajz skupio. Znaš. Jer si dvoj. Super iška. Kakav ti je grav? Dobar, ha? Ja nisam nikako s ovom ulazi. Koji ti je iška? Znači mi jedan komad. Ne skinem ovu kapu kapu, znači skuhala sam se. Rekao, odstavim ga maknuti. Slomlja me. Znaš? Ja sve posolio, čovječ je sad žena kopio. Znaš što nam je šetnja prijala? Baš ovo fina mašuta od baš šaršije do esica. Super. Ovako. Nije dobro. Ima sigurno. Dobro nam je bilo. Baš ovo je čisto. Pa dobro, nema puno, ali nema ni malo. Ona je s jabukom, jel? Išli smo u CM i onda smo tamo neke džiđe kupili. U stvari ti si ove džiđe. Ma ja, DM sam to uzela. Ovaj. Po preporuci. Ja, išli smo i u CM i u DM. Za sveću kosu smo neki. Kao i boju mi vraća. Ovo za suho pranje. Ma to moram. Između ono dva pranja, morala svaki dan pratam po sve. Ja, nije baš ono poželjno svaki dan pratiti.
Ali eto onaj moj šampon koji sam kupio pravo. Ja. Gledala, a sad su nove neke uzela. Ja uzmem ili Fructus ili L'Oreal, ovaj kupio, hajde, 6-10. Ovo neki kokos? On je za hidrataciju koji ima masni korijen su uvijek kokos. 6 maraka i 10 soba. Šta je ovo još? E, evo sjene. Znači, ja cijelu kolekciju imam. Katrins, samo ove nisam imala mic. I vidim na akciji, 9.90. Pa čekaj, daj da vidimo, malo nazad. To su kao neke, evo i, hajde da vidimo. Otvorit ćemo i da vidimo. Daj nam sve ove znači. Prve sam iz Njemačke dobila od moje Denise, ona mi donijela, nisam ni znala da postoji prije 2 godine kada ona donijela. Te nijanse. Nama došla. Ne, ova vrsta, pro. Slim palet. Gdje ti ode zapakovano? Ima, znači, sve samo ovo nisam imala sa zelenim nijansima. A tebi lijepo stoje zelene nijanse. Elma ima oči pa crne. Tebe su više crne oči, ovdje. I nju onda stoji, činim se, svaka boja sjeni. A meni sam određeni. Ja se dobro sjećam, mi kad smo se pošle šminkat, kad smo bile skroz mlade, Elma uvijek tako te nešto izvodila sa sjenama, razne nijanse je stavljala i dobro je stavljala sjeni. A meni to nije išlo za ruku. Dođe u kutalcu i sad neki zeleni nijanse. A, više su dobre. A inače, kad 3 sjena su mi najbolje, tu ne znači. Znači, postojane. Postojane su, ne napuzljaju se u kapicima. A ima fini boja, ima i ove neke kao miks. Zelena, zlatna. Ma ja to sve miksam. Znaš što, možeš ih koristiti godinu dana, niti promijeni miris, niti se... Ništa. Niti se brišu. E, to je bitno, da su postoja. Ja sam inače njihove palete prije ovih pogovora na plastičnih. Ne znam kako bi bilo. Bilo, na primjer, bakar. Bilo je... Bile su isto smokey eyes. Ne znam kako po tim nijansima, onda je ovo. E, a sad gledam kao Essence izbacio ti je neku kolekciju, kao zove se Extreme. Ona, imaju, ona sve iz crtića, znaš ona Ursula i oni, pa kao sve neke jaki tonovi. Pa i to je interesant. To trebam da vidim, imaju ono, baš vidim sjene, baš ono ekstremno, znaš. Tako da, a ovo? A to je za serum, na vrhove oni sniženi. 150% sa 9.90 na 4.50% to je znači za kad se petljaju vrhovu poslije kupanja. Ja, kaže meni Elma, evo za vrhove, reko draga, šta da stavim na vrhove? Pa kad skinem pletence, onda ovo stavim. A ovo je kokos miše. Super smeti šampon, kodiraju kodnik. Ja. Ono, meka nam je spilena. O, superiška. Dobro je. Dobro je, draga moja. Nešto mi je pohladno, mogu ti reći. I oni listiće, treba da će doći, pa ti možda. E, da, te neke listiće. Ja, da ono, kad se umastiš, ti to staviš. Ko ima mast, ko što. Evo i. Aaaa, sa zelenim čajem. Aha, to je super stvar, 50 listića, dođe sniženo. A vidi, ima svašta sniženo. I parfemi. Eto je Lidera, ne? Ja mi Lideru najviše volim, od svih dezodoransk. To je krema, znači must have, od 80. Ja što je mama naša koristila i odmah nas je na to napala, čim smo nekako ono... Odskočile, jest. I onda... Ne, dezodoransk, jednostavno nisam načukala. Ma ja ne vjerujem dezodoransk. Ja nju stavim i volim parfem. Ja ne vjerujem dezodoransk, ono, mislim čovjek sa non stop i kupa i sve, ali brate... Lidera je sigurica. To. Pa ja, ono Ilirija nju radi. E ja sam onaj, sam probala još, što su mi preporučivali. Ja to od Nevene, ne znam. Isto kao, ja, isto kao ta, kao Lidera krema za dezodoranska. Pa mislim da mi je bolja Lidera, ali ona je okej. Okay. Da vidiš, nije uopšte loša. Et, to, šta ovo? Ovo ima svašta. Ali nisam bilo ovaj Pantene. Pantene?
Šta im je ovo? Evo jukan. Sirup za prehlad. Draga, evo matačom neka dođe ako alizni mi ovo preskod, više ne mogu. E, zjajne stvari su isto snježene. Dobre. Ja sam neki dan uzela. Ima, ima. E, štrample. Naletim na štrample, on je no stres što ti koje ja, one uvlači. Sniđene s koliko ono sa... Sa 10 od 100 dina. Ja. Na 2,95 to ima cijela akcija. Pa ne znam traju li još, ali baš je super akcija. I onda sam ja našla teget plavi kad sam ja. Od njih nađu, ovdje nema, to je nestalo. Ma ja, ovdje je to nestalo, ko išta. Pročulo se, gdje neću bolan štrample vrhunske. Ja sam nju uvijek oblašala dok mi je to moglo. Ali one idu, ja mislim, do XL. Ja sam uzela L, mes velike. A možda su veći broj. I onda ti smijem uzela super smijem. Znači M, a tu. Ovaj krov, isto za snježne pa da, kraljice. Pada, ovdje više pada. Znaš onaj film Snježna kraljica? Bila bajka, u stvari bajka je Snježna kraljica, po njoj je rađen film. I ja sam toliko bila zaluđena filmom, da to... Kaj Gerda. Kaj Gerda, kad je njemu upalo ono staklo. Od ogledala, jel da? Aha, jest, jest. A, i ovo me tako podsjeća na taj film. Sve zaleđeno. Pa znaš kad je on otišao kod te Snježne kraljice? I onda tamo sve zaleđeno, stolce, čitav dvorac zaleđen. Ja sam kod djevojčica bila zaluđena s tim, ja sam zamišljala da ću ja nekad biti Snježna kraljica, ali nikad mi se nije dalo. Znaš, možda i ja da pogledam pa da mi upadne tu u oko pa da se zaledim. Ali oni su jelde bili bezosjećajni. Kad mu je to uleklo u oko, on je postao kao bezosjećajan, mrzovoljan, zaledlo mu se srce. Ne želim to. Ja sama sa sobom pričam, niko me ne sluša. Evo, hajmo jednu fotku napravi. Ja ovih pogleda. Volim ovaj pogled. Kako pada i... Ne, u mene su gasio mobitel. A jedan se selfie. Sad što prođe. E tu bi nam bilo. A jedan sači. Hajmo, idemo od prošetka do parkinga. Jo, meni je Elma hit. Znaš što je meni Elma hitka? Ona kao mene čuva da ne padnem. Ja ako padnem, draga Elma, tu ti je i meni i tebi kraj. Sestra je to, bolan. Ona mene čuva, bolan, ne bude što ne bude. A ja kad bi pala, znaš kad sam se ja sankala niz bašću. I otac rahmetli, mi kao svrhaćemo se. Ne, nije to bilo. Nego je bio mi silazljen iz bašću, a bio snijeg. I on kao mene čuva da ne padnem, a ja bila ni njega iz sebe povukla. Jel, prije su oni snijegovi bili do struka. Jesu, tačno. Pa ja da li ćeš krenut li, pa neće ništa dok se ne pritisne. Jel nula kuvedinica? Puš kalifa. Kuvedinica. Nije jedinica onaj. Nije. Ne, ja, dobro si jedinica. Idemo mi dole. Snješko, pada ali pada, ha? Uuu, kako je. Zimska je bila. Pazi ovaj ulik po ulik. Zimske radost. Elma, jesi kako napravila Snješka Bjelića ove godine? Ništa, Elma. Pa jes poželila da praviš? Nisam, ja imam igrcu jednu gdje pravi. Jao, čuj, a vidi mene, ja isto liliputanac. Imam igrcu onaj... Bermudski trokut, ono avanture, znaš. Ja? I sad stalno ono, negdje se baca na razna mjesta. I sad imam onaj... U snježnu sobu. Pa tu pravi Snješka. Pa ja. Pa ja, lako je Snješka praviti stople sobi. Joj, dobro. Čovjek zaboravi kako je onaj. Jes, sad nam je stvarno, super nam je bilo i snijeg i sve, ali Boga mi nešto kontamo, joj jedva čekamo i utopal dom. Ja čaj puno pijem. Ja puno čaj pijem.
Nešto me čaj regeneriše, yes, tačno. Yes. Dobro se osjećam od čaja i puno ga, ono... Znaš šta, Elma? Dosta smo vremena provele napolj. Aha. Šetale smo puno, malo nam je... Ja na obzoru. Ja, pa ja, eto, majmun, ustala oko 5. Ja sam 6:30. Štaš ti? Ali ne bi mi se splaklo ono da sam sad išla kući. A sad ti petak je ovdje gužva, znaš. Pa vidi, niti haos. Baš je haos. Ali on pada.